τότε και εγώ ζούσα στην Στέρτσο. Τι ότι είναι επιτενίστε, τι ότι βάρτε να επιτενίστε. Α, είμαι θέλει να ξέρω, Φράντος, κοπέρα να ξέρω και στα μία. Τι λέει, βάτσε και λέει, βάτσε και λέει. Ο Τσούξ είναι πάλι μόνο αυτή, το βρέντι με το βράδυ, έτσι δεν έτσι. Δεν σε δεν έτσι, στούντσι, μάτσε και ξέρω, έτσι δεν έτσι. Τι ξέρω, είναι πρέτη, λεπράτε. Γιατί κακό δεν σε ξέρω, δεν έτσι, δεν έτσι, δεν έτσι. Βίτι, ο βράτη στο ράδι τσόκ. Βίτι, πρέτη, λεπράτε στο ράδι τσόκ. Στέλνω στο ράδι, πάλι γρήγορα, τα μάτια. Τσάκι, πρέτη, λεπράτε γύρω στο ράδι τσόκ. Πρέτη, Нема пусни да не чудоватим до пуца. Кажи човек, те не пустих мало. Шта да пустим сунце ти полебим доватим бре то пуца, пријателю, какво црно пуштање. Јели пријателю, брате? Пријателю, брате, какво пуштање доватим има да пуца бре, пријателю. Пријателю, брате, чу се меѓу овде. Добро рече, некој рече, не си ја нече, не беше у цело Мексико е. Тој најбржи миш, пријателю, цело Мексико е. Само да ти јавим, најбржи миш у цело Мексико е. Не си пријатели, кај си мапите, што кај си, што кај си. Prijatelji, brate, najbrži miši, dobro ću koliko kasiš, mnogo kasiš, malo patiš veliko pivo. Ajme ljudi, malo donacija, mnogo šaha, ako ste iz inostranstva preko PayPala, ako ste iz Srbije, dinarski račun, hvala puno svima za sve i na svemu, što dolazite na moj kanal, pratite moj rad, što ste mi donirali na ovo što smo napravili saradnju, nadam se u budućnosti da će da bude više ljudi, za one ljudi koji su tek sada došli, kokamo kokice, ličas.org, pati 3 minuta, gdje ne smijem da te pitam je, sad si našao je, pusti nek popale, sad si našo da pališ. Jao, dođi na punjene paprike. Čak se ne plakaju. Nekako se palim za more sledeće leto. Če se dogovorimo, prijatelju bre, prijatelju brate bre. Prijatelju brate će se dogovorimo, et. Čak i stani, ovog ću da vodim na more. Prijatelju, da ti kažem kao čovek čoveku. Pazi, ali, kao čovek čoveku. Bolje da si se uvatio za trofanu žicu, nego za šarom. A zašto prijatelju? A zašto prijatelju tu? Čekaj prijatelju, pojedem ovde. Čekaj prijatelju, pojedem ovde. Da li može, da li ne može? Čekaj, stani polako. Čekaj tu, ti će da se vratiš ovde. D5, pojede, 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 pojede. Tu, šah tu. Tu se vratiš i nikom ništa. I nikom ništa, sunce ti polje. Čekaj, stani drži vodovek. Pa pojedi mu topa, je. Pojedi mu topa. Zašto mu pojedem topa? Odaklanjem mu top, čime se mu pojedem tu i batiš odmah, prijatelj. Pretim tu i patiš kojem tu je. A mora Crnogoru, Hrvatsku, Crnogoru, papirat ćemo za jednače svi za Crnogoru. Ljudi, svi za Crnogoru. Svi za Crnogoru. Jo, prijatelju, leti i kraj. Udari ga topom, je. Prijatelju, neću da udarim topom, udarit ću ga lovcem. Jeli, prijatelju, brate, zašto ga udarim topom? Zašto na nekom jačom figurom? Naprime, naprime. Ako se naprime. Uzeo si peher, Dejane. Dejane. Ko je Dejan? Prijatelju, zašto misliš da neću da pojedem i ovde, treba mi za novine. Ovo su prijatelju, dvojca i milojca više, i figura više, good games are it. Top i jači, udri ga sa topom, uzodarit ću ga lopatom. Prijatelju, vidi ovu lepoticu, vidi lepoticu bre, ova da se utefteriše. Ako pojede, mat ovde, preti mat ovde, preti mat ovde, mat ovde, mat ovde. Nikad te niko voleti neće. Kako da dobijete partiju 24 bateza, good games are it.